da ima muža. Dušice, ja njega poznajem u dušu, ja znam da je on bio za njom. Ne mogu da to pretrpim, ne mogu, bio je s tom glupom ženom i ubiti, ne mogu. Ima muža za ženu. Nisam se napila, kunem se, dušte, trijedno sam ovo, dušice, kunem ti se, trijedno sam i s tobom govorila, kunem ti se, dušice. Kad? Ne, polako, nemoj to da radiš, ne, stvarno ne treba, dođi. Brate, da što mi Ne ovdje, Anastasija, ne, ali stvarno Brate, on mene prevario s tom babom, malo. može neko da mi da jednu cigaru, može da mi daš jednu cigaru. Brate, njega sam najviše volila od svih mojih pomagala. Brate, ne mogu više, teško mi je, alo, dušica, teško mi je, brate, ne mogu. Pored svega što sam ja prešla, on mene prevari s tom babom, alo, ne znam. Kojom babom? Znam da je to istina. Kojom babom? Kunem ti se, evo vidiš, oni se mi se, ljubila mi se rukaju. Dušice, molim te daj mi ruku, ja znam da je to istina. Napila si se, Anastasija. Kaže, kunem ti se, nije istina je, Boga mi, on me prevario tom ženom, kunem ti se.